Gledaoci ovako, da li je moguće da si i dalje zaljubljena u Zvezdana posle svega? Jo, gospode Bože, ne. Ja u Zvezdana nisam zaljubljena. Ne znam na osnovu čega su to videli. A šta ti misliš na osnovu čega? Ne znam. Majke mi, nemam pojma. Kako mogu da budem zaljubljena u čoveka koji me prodao? Nisi više. Ma kako više, nisam uopšte zaljubljena. Idem ka tom i ka nekim drugim stvarima. Potpuno nevezano da se približavam, nego da... Možda su gledaoci, sad ja kažem možda, tumačimo zajedno ovo pitanje, zbog čega je stiglo u ovakvom obliku. Da li misliš da možda im je čudna i ta tvoja opet negde je empatija koju pokažeš prema Zvezdanu, ili ti se možda i pogled promeni kada ti on priđe da razgovara sa tom, pa ti možda postaneš mekša i emotivnija, možda te dotaknu neke pesme utorkom, tokom žurke, komentariš iz Zvezdana. Pa dobro, to je sve ljudski, neka me dotak. Dobro, Marija, mogu, molim te samo da odgovorim. Hvala ti puno. To da sam zaljubljena mi je pregrub, mislim, katastrofa reč, da sam zaljubljena, pobogu. Kad se budem zaljubila, to će biti, svi će znati, ali neko drugi, naravno. A što se Zvezdana tiče, pa mislim, meni se ovde stvarno dešava ringišpil emocije, baš sam loša danas. Seti me i pesma, i bol, i tuga, i sve mi je pomešano, naravno. Mogu ja biti samo ljuta, Darko, ja sam ljudsko biće. Tako da, zaljubljena, zaista daleko od toga. Nisi? Bože sam. Dobro. Mićo, dobroveče, javio si se. Šta je to što želiš da ne kažeš? Gledao si, regalo, na to, na odnos njih dvoje u zadnja dva dana. Kad je nju pozvala, pozgrana, ona otišla i tako se ne da razgovara. To spuštanje lopte i taj način lopuđenja njih dvoje između sebe pokazuje da tu ima i tako snijene strane emocije prema Zvezdanu. Normalna stvar, ne možeš niko nikoga razočarati ako ga ne voli, ako mu nije drag. Tako da, koga ne voliš, voli te kurac ili da voli, da ne voliš ništa radi. Kad nekoga voliš, kada gotiš, šta god radi, to tebi teško pada. Da, njoj i tako teško pada sve što ne zato što ne dalje voli. I dalje ga voli, zaljubljena je, smiješno da kaže, posle 15-20 godina njihovog zajedničkog oba života, glupost, nego da ga voli, da. Razočaran je u njega, da, ništa sporno, ali i tekako svi da je njoj, do njega i dalje stalo, ponavljam. Jeste razočarana, jeste da ima neke svoje principe, da neće da preko toga pređe, međutim, unutra nije duboko, ni dalje je prisutan kod nje. I ja mislim, kad bi Zvezdan, sutra kad bi Zvezdan raskinuo s Anđelom i kad bi izrazio želju da bude sa... sa Anom, ne bi odmah to bilo, a bi to se vremeno ispjelo da bi njih dvoje bilo... Misliš da bi mu prešla preko sebe i oprostilo sve što mu zamera? Što je za mene emotivno samoubistvo obostrano. Miće, mogu samo da te pitam, izvinjena se, u čega molim te ti donosiš sud o tome šta bi ja u svom životu... Evo, nikad, evo, mene da je pozvao... Ne, ali mi stvarno me zanima, ti bi rekao da bi ja bila sa Zvezdanom. Evo da sam ja ti, posle svega što si rekla o njemu, kad te pozvao dođe van, ne bi došao u životu. Pa ti ne bi, ja bi. Pa ti ne bi, ja bi. I tebi to daje za pravo da mi kažeš da bi ja bila sa Zvezdanom više ikada u životu. Da li ću ja sve kao moje mišljenje? Šta li, imam ja pravo da kaj moje mišljenje? Ne, imaš, ali potpuno... Joj, samo se ne deri, moj, ne mogu. I šta mi sada Čučić? Ne, ti govoriš... Ti iznosiš svoje mišljenje, šta je uvek je na to imaš. Šta kažem Čučić? Ti imaš pravo na svoje mišljenje, ona na pitanje i tu ste rekli da suprostavite mišljenja. Nikada ne bi otišla na poziv mame, tate, brata, žene, čerke, da je nakon rečeno meni, svima mi jebao materu pičku, svima redom, da se mi sve rodio, da me nakon optuže. U životu ne bih radio nikada, nikada, da nekako tako optuže da kažem da dođe vama. U životu, kad bih rekao ja mojoj ženi to što sam rekao, ona kada je dođe rekao bi mršu pičku vam se da ugoni. Jer bih imao tako mišljenje o njoj. Ja više ne ponovno ono što kažem. Ja svako dan, ponašam se stoti put. Nikoga ne vređam, ništa ne izmišljam, govorim čistko i vidim moje oči. Ako greši, greši za sebe, nikoga nisam povrijedio. Daj Bože da ja grešim, daj Bože. Ali Mića nikad nije ovdje grešio u životu, nikada. Kad se pogleda istoj krajnji, mogu da grešim neke stvari sitne koje nisu bitne. A bitne stvari je, ja budala nisam. Ovdje se prođem svaki dan. Mića bi Čuće rekao ovdje, najbliže riječi, ništa ružno. Mnogo što gori je bolnije, rekli Januš, kada je bio vođa, kada je bio Božeta, rekao, mnogo bolnije za nju. Marija Miljane, tako dalje. A mene je nazvala varalicom, Gargamelom, prevarantom i tako dalje. Ja njoj neću reći kada je ružno slovo. A neće mi zabraniti da kaže što misli.
Ako treba da pričam, što ona misli? Niko ti ne brani. I treba da kažeš šta misli. I složi se da govorim, evo. Da. Možda kaže više nešto odmah kao, ostaje pravo. Ima pravo više što odmah. Hvala Niko, ti. Nebeža, kaj, evo, ponavljam. Da, mislim da, da je... Ima, ima sve. Ma kaj šta hoćeš? Bož, sutra što je četiri puta. Ne, javio se, javio se Miljan. Šta? Kažem, Žani, vidio sam ko se javio, javio se Miljan. Mislim da je to, ja sam pomišljeni, pobinu, na konto neki otopljenih odnosa, ne više te... Te svađe, iako je bilo svača rečeno, to sad neko malo kao balansijan, na kontu koga su sve problem. Išli sad koružno, ništa u životu. Hvala ti, Mićo, Miljane, dobroveče. Darko, dobroveče, dragi gledalcima. Moment kada je Zvezdan pozvao Anu i onaj moment koji sam ja pričao da će se desiti i da će tek nastaviti da se dešava, takvih momenta, odnosno počet će tako da budu i periodi u narednom nekom periodu koji je ispred nas, je kada je Zvezdan video u Ani ono što je njoj govorio, što smo i mi negdje govorili, i da je ona ovdje njegova i on njen više nego bilo ko, bilo čiji. Ona je u tom momentu već po treći, četvrti put izdata od sebi ovdje bliskih ljudi, oko jedne banalne stvari koja se dešava oko nje. Ali ljudi se nakupi, dešava se naravno, jedna, druga, peta. Ali su ljudi ušli u lične sukobe, koristili su njenu situaciju nekog famoznog kreveta i spavanja koji nema veze s tim, da bi svoje lične sukobe razriješili i opet se podijelili na Anu, Zvezdana i ostatak sveta, što se tiče ovoga ovdje. Tog momenta je ona stajala onda, žena je tek ustala, ne zna ni gdje, ni šta je, i u njemu je proradila ljudska strana, gdje u tom momentu Zvezdan pokazao mnogo više emocije prema Ani nego Ana prema njemu. Pitanje zašto je ona otišla, Zvezdanu su upućene najoštrije riječi i optužbe u koje ja ne ulazim da li su istinite, da li nisu, a on je pozvao, preko svega toga ustao i pozvao, on ju rekao molim te jel može dođeš samo jedan minut. Tad je video nekoga s kojim je proveo sigurno ceo svoj život na jednom, kako ja ti objasnim, stubu ne srama nego čemera. Da se osjeća mučena, znači stoji samo zato što hoće negdje da prespava, a ljudima je to potpuno nebitno, nego je bitno da istjeruju neke svoje huke. Poslije njegovog razgovora s njom unutra, oni su izašli, stali tu kad su završili razgovor. Zvezdan je ovdje možda zaplako tri puta do sada. Stavio je majicu i izašao uplakan. Znaš, to su neke stvari gdje ljudi pokažu da, bez obzira na greške koje su pravili, kao i mi svi, greške su sastavni današnjeg života, pokazuju ljudskost. Ta ljudskost je tog momenta u njima preovladala. Nikakve pare da je on pobjedio, da li bi došao, da li bi oni sutra bili zajedno, da li bi oni se pomirili, to u tom momentu nije bilo bitno. On je nju pitao ljudski, a ona je prepoznala tu ljudskost u njemu. Ona je u tom momentu shvatila da je on taj jedini čovjek kojem ona može ovdje okrenuti. Ja sam 100 puta rekao, ako ne znate ko je, evo neka priđe, neko nek opali Zvezdanu šamar. Ja vam garantujem da ćemo ona oči iskopati. Da je drugačije, to tek ne treba razmišljati. U najvećim svađama, njihovi, od njih dvoje, on je uvijek se svima zahvaljivo ko nju ne uvrijedi. Koliko god oni mislili da kada se njoj nešto govori, da je njemu da njega to da ne on likuje možda. Verujte mi, ni malo njemu nije. Njen poraz u ovoj kući je njegov poraz. To je čovjek, sve ono što je na njemu rekla, šta je uradila za njega, on to zna mnogo bolje nego ona, a sve što on uradio za nju, zna ona mnogo bolje nego on. Tako da se ljudi ovdje zavaravaju zbog trenutne situacije da mogu njima prići, a između njih dvoje stoje. Oni će čitav život biti. Ja se izvinjam, nema, evo ako može Ivana da me ne prekidaš, stvarno bi ti bio za... Ne, ja samo pričam moje. Čitav život će njih dvoje biti okrenuti jedno ka drugom. Oni jednom drugom mogu da kažu sve i da pređu preko toga. Njihova tona upućena jedna drugom i uvreda i svega ne može biti ravna 100 grama nekoga drugoga. To da znate, znači sad njih dvoje da se najžešće svađaju. Neka neko priđe, neka povuče nju ili njega. Oba dvoje će skočiti njega. Neca i Peca kad se potuku između sebe. Neka priđe neko da udari Pecu ili Necu. Ja ću ne skočiti za njega. Oba dvojica će moći iskopati. Znam čemu da se ponavljam. Ste rekao, evo ponavljam se. Znači, ovaj, izvini, malo prije, bojio sam da mi ne ode misao. Nisam teo da jebam, stvarno ću vam kažem. Morate shvatiti da mimo ovih svih dešavanja ovdje, što mi je jako drago,
juče kad sam to vidio, eto, nažalost, u tom momentu, na taj način se vidilo da ljudskost još uvijek postoji i u ljudima koji su se izdali, koji su se povrijedili, koji su se emotivno razorili, ali su sačuvali ono poštovanje koje, nažalost, stavljeno u neki zapećak, pa je sve odošlo. Da je on imao taj odnos prema njom, da je njena suza zaboli, da je njen blago izgubljeni pogled njega zažulja, da je ona stoji sad žena tu, koja je on bio spreman da uradi sve, da bude u Sviliju Kadifi, također ona do njega, da tu bez uvrede jedna djevojčica od 18 godina nju određuje gdje će ona da legne, a da ostali 37 kretena navlače se da li treba ili ne treba, bez uvrede bilo kome. Ako možete to gledati nekoga za ko vas je ispratio, ko vas je dočekao, ko vam je sve u životu dao i s kim ste sve podijelili. Tako da mi je potpuno njegova ljudska, ljudski poziv i njen ljudski da prihvati taj poziv. Ja ne vidim tu stvarno ništa lošte, sem jedne ljudskosti. Tako da, hvala ti, Miljane, hajde Žanu da, čujemo. Dobroveče i tebi. Bez ikakve, naravno da će prihvatiti, zašto ne bi, a kome će otići? Neće otići Žani ili meni. Hvala, evo, Darko, Miljane mi stanovište. Dakle, pitanje glasilo, da li je moguće da je i dalje zaljubljena u njega posle svega? Šta ti kažeš i kako vidiš to? Složila bih se sa delom izlaganja Miljana. Zaljubljenost je možda gruba reč da se izgovori, jer zaljubljenost traje, po mom mišljenju, 6 mjeseci do godinu dana, od 3 do godinu dana. Po statistici, mislim da je ovo mnogo dublja emocija. Mićo, ne znam, čitala sam o tome, pa kažem. Mislim da je ovo mnogo dublja emocija, Darko, nego zaljubljenost. Opet se vraćamo na to što sam pričala. Možda se neko nevešto izrazio, taj koji pisao pitanje. Opet se vraćamo na to što sam pričala, da mi se gomila stola ovdje smjela kad sam rekla da podržavam odnose. Bio taj odnos dobar ili loš. Definitivno se ovdje nije završilo između njih dvoje. Smatram da mogu da ostanu korektni prijatelji. Ne ulazim u to da li će biti zajedno ili neće. Nakon nekog vremena mislim da će se između njih dvoje itekako iskristalisati deo odnosa. A što se tiče Zvezdana, juče je pokazao da mu itekako stalo do Ane tim gestom. I složila bi se sa delom izlaganja Miljana. Baš je pokazao tu stranu da svako može da je kaže ništa u prevodu, a da jedino on može da je kaže svašta. Hvala ti, Žana. Ajde da čujemo i Mariju i Filipa, ali zamolit ću da budete koncizni i direktni da bismo išli i dalje na pitanje, ali hoću da vas ispoštujem pošto ste od početka tražili reč. Marija? Dobroveče gledalcima i mojoj porodici. Moje mišljenje je da Ana od kako je ušla, ona nije raščistila sa sobom ni napolju poslovnih snimaka koje je gledala. Svo njeno ponašanje do sada prema Zvezdanu i sve teme oko Zvezdana na osnovu njenog ponašanja govore o tome da ona ne da je zaljubljena u Zvezdana, nego da ga voli i da bi mu prešla preko apsolutno svega. Preko svega. Znači, ovo do sada šta je ona pričala, da je on njoj radio, to je džabe mlatila praznu slamu. Samo se ljudi smeju njoj što je iznosila prlja veš i što će ga, ako ga bude i dalje iznosila, iznositi. To je njena sramota, jer ne postoji ovaj sklop ličnosti, kao što je Ana, takvu ženu, znači ja sam sada prvi put u zadruzi srela u životu. Ne postoji ništa, apsolutno. Znači i devojke ovde, i vređanja u smislu polivanja onom prasetinom, i raznorazni postupci ovde, eto sada je sa njom u krevetu, ona je u sobi, nisu izolaciji. Znači, ne znam šta čovjek treba da uradi njoj, Zvezdan, ne neko drugi, nego Zvezdan, da bi ona rekla, e, ovo je kraj, stop, ne interesuje me više. Znači, ja gledam na žurci, ona ide, naručuje pesme, ono vamo sa devojkom se veseli, sa Anđelom, za Šankom. Ja nemam pravo da naručim pesmu. Ma, Ana, ti voliš ovog čoveka, nemoj džabe da pričaš da ti se narod smeje. Ovi ljudi će biti zajedno kad se završi zadruga. To je isključivo zavisno od žene. Nikada ne zavisno od muškarca. Odnos između muškarca i žene isključivo zavisi od žene. Ana je takva žena da će posle realitija, moje mišljenje, oni biti zajedno. Živeće u paklu kao do sada, nikako srećni ni jedan ni drugi, ali zajedno. Zato što ona prelazi preko svega i dalje će prelaziti preko svega. Ja je ne žalim ako ona tako bira,
Ana, to je tvoje ponašanje dovelo i do njegovog ovakvog ponašanja. Jeste, Ana je za sve kriva, sve okej. Po meni da, po meni da, ti si za sve kriva. Apsolutno, džabe si i pričala da ti nešto nije odgovaralo i da si bila stvarno nekada ljuta na njega, ti bi otišla. Šta da sam bila? Nekada ljuta na njega, ti bi otišla. Da. Hvala Marija, Filipe, dobroveče tebi. Dobroveče, Darko. Apsolutno se slažem s onim što je rekao Mića i sa velikim dijelom onog što je rekla Marija. Mislim da trebamo biti svjesni da više od polovine nas, ovdje 80% nas, smo djeca za razliku od ljudi koji su u petom desetljeću života. I ovog svega što se desilo, što nosi veliku težinu, i nešto pametno je rekao Miljan jučer. One optužbe koje je iznala Ana na konto Zvezdana, koje ugrožavaju njega isto toliko, ako ne i više ugrožavaju i nju. Zato što se potežu neka druga pitanja kad je to izneseno. Znaš šta je najveći problem? Kad stavimo ljudskost negdje sa strane, nenormalno je da Ana skida temperaturu Zvezdanu i da Zvezdan, koliko god je to možda ljudski, koliko god oni su negdje i slabi jedno na drugo, prevelike su to optužbe da bilo kakvu dodirnu točku oni imaju. U bilo kojoj mogućoj situaciji. Za Anu tu treba biti Zorica ili neki ljudi koje ona izabrala, za Zvezdana njegova djevojka i neke ljude koje je on izabrao. Jednostavno i kad imaju potrebu da dođe do te neke ljudskosti, ta ljudskost treba biti izražena u nekim drugim stvarima ili u nekim optužbima, u optužbama, svađama i raspravama. Ne u tim nekim situacijama. Ja sam jučer bio svjedok i Zvezdanove situacije kad je izašao napolje, to što je Miljan spomenuo, tu majicu i to, i da jednostavno se je vidjelo da mu je istinski žao i krivo, i vidio sam Anu na žurci, gdje žena nakon toga što je Zvezdan uradio i nakon prilaska nekom na žurci ili neke rečenice, riječi ili upućene pjesme, se totalno mijenja. Njezino ponašanje, njezina mimika, vidi se da joj je drago i ne može to sakriti. Ona je odjedanput druga osoba i prema nama, neutralnim ljudima sa strane, i sama nekako sa puno više snage i energije je i na žurci i u kući. Tako da... Jel ti misliš da, evo, da negdje suzimo sve ovo, da Ana i dalje voli Zvezdana uprkos svemu što je on njoj ovdje priredio i što je možda za života uradio, što je ona pričala? Apsolutno to mislim, zato što i u situacijama koje su joj se negdje u prošlosti dešavale, koje ona iznosi, je ona i dalje volila tog čovjeka. Ona se i ovdje u kući i napolje osjećala loše tokom Zvezdanovih nekih drugih odnosa i nekog ponašanja koje je bilo između njih dvoje. Ali moraju biti Ana i Zvezdan svjesni toga da mi sa strane, ko Mića što je rekao malo prije, i vjerojatno i široki auditorijum, gledaoci koji gledaju to, bit će im nejasno kako su se izdešavale te neke stvari i kako padaju tako velike optužbe, a na osnovu jedne upućene riječi, jednog prilaska, se totalno situacija mijenja. Jer vidno je bilo jučer na žurci da se Ana osjeća bolje nakon prilaska Zvezdana. Zorice, šta sam ti rekla jučer za izlazak? Da, ne da nema veze sa Zvezdanom, nego... Pa dobro, saslušali, okay. Pa znaš i sama. A mislim, uvijek šta... nekako ispadne da ono što mi vidimo, ne vidimo ne dobro. Ali vi... Zorice, reci isto kao Marija, kao Berta Marija reci. Pa ja samo sa Zoricom pričam, zato kažem. Čujemo tebe, Ana, kažeš to je, ja volim čuti tebe, bez svjedoka, ti kažeš to, ubijedi me, evo, molim te, evo, pokušaj sad ne, da prvi misli to tamo. Ja sam slušao njihov razgovor u Kupatilu gdje je Ana rekla i da je bilo super na žurki, super, odnosno da se, eto, posle dužeg vremena lepo osjećala tamo i da je pre toga i Zorice ono su komentarisala gdje se njoj nije išli i tako dalje, Zorice rekla je nećeš tu da sad sediš, nego ćeš da se spremiš da kreneš, ona se to odlukla, sredila, otišli i na kraju je bilo lepo i nije zaživljeno što je bilo. Znaš šta je, Darko, ja mislim najveći problem. Veze sa Zvezdanom nema, jedna jedina si, njih kriva sa Zvezdanom. Bilo kakav kontakt njihov i bilo kakav razgovor, bilo kakva priča i bilo kakva zaštita sa Anine strane ka Zvezdanu i Zvezdanove kani, ja mislim da njih... Vraća neki plamen taj stari, jel da? I vraća ih u rikverc i negdje da tapkaju u mjestu i jednostavno, jel i Zvezdan će imati u svom odnosu i negdje u svojoj glavi problem nakon tog s Anom i Ana isto. U takvim situacijama nije dobro možda se ni svađat, ni optužbe bilo kakve, ali postoji jedna gora stvar od toga.
a to je kad ljudi koji su nekada bili u braku, u vezi, pogotovo ljudi koji su dugogodišnje zajedno bili kao njih dvoje, svaki bilo koji najmanji kontakt te vraća nazad. Hvala ti, Filipe, i evo Ana da dobaši pa nastavimo dalje. Ne znam što sam htjela. Ne, čekaj, Miljane, pričao si, evo Zorica. Ne, samo molite ovo, kada bi se, bilo koji brak, kada je, kad je zajedno, ljudi imaju hiljadu razloga da kažu lijepe stvari. Svaki taj brak, kada pukne, ima i ona druga strana, se kaže, i u mom, i u svačnim braku. Pa i u prijateljstvu i u svemu, naravno. Naravno. Između ovo dvoje ljudi postoji neka emocija. Da li ta emocija ne mora da bude muško-ženska, mora da bude strast, ali nisu imuni jedno drugo, što je potpuno normalno za tolike godine. Znaš kako to ispada? Kao da te ja upucam u nogu i onda ti previjam ranu. Ne. To nema tu ljudskost. Ne, kao da je ali Filipe, nogu, mogu samo previo, da ti kažem. Evo, da te sačekaj, molite. Kao da je upucam u nogu, izvini, ona krvari. A došao jedan dječko da viče ovdje je rupa, a drugi viče ovdje i da to razlače. E tu je moment kad je mala razlačena na jednu stranu, a ovi na drugu, gdje je rupa? Onda on udere ovako po ruci, te rekao dođi i uvatio i odvede premiju. A on je upucao, on je napravio bol, on je doveo ovdje, on je doveo u zadrugu, on je sve ovo napravio. A kad su oni počeli se prkaju po tim ranama, tad je on uzuo i rekao nemoj. Benigne su stvari Ane s Milicom, Filipom, Sanjom, Adamom. Hvala Zvezdanove ti Filipe, benigne su mi stvarno, ja nemam, to je tebi, u pravu si, ja znaš, to ne mogu da ošto više raspravim. Tvoja svađa sa mnom, slađamo s nekim. Glupost, ne mogu. Totalna glupost, da. Nema težinu, da, ne da, može da, nju povrediti. U odnosu kad su njih dvoje, to je ono što otvara opet neke nezacijeljene rane i nešto što vraća unazad. Hvala svima, moramo da nastavimo dalje. Pitanje za Anđelu Đuričić.